Bogdankice mila moja, donesi mi jednu rakijicu, pa onda salaticu, pa večericu, pa i na kraju hladno pivce. O, na to. A šta je ovo? Cenovnik, lepo piše. Rakijica 100 dinara, salatica 200 dinara, pivce 150 dinara, večerica uz obavezno gledanje u pasulj, znaš, 300 dinara. I kada sve to lepo mačak platiš, onda izvučeš loz. I ako dobiješ lozu, onda ćeš da dobiješ i salaticu, i rakijicu, i pivce za živce. A da si ti dobro? Znaš, čekaj, čekaj, ali sve to mora da bude pre nego što meni počne moja serija. Znaš, ja obavezno gledam svake večeri seriju. Ja u rođenoj kući da plaćam račun za večeru i za... Nisi naravno. Ja, nisam normalna, jer? A ono, probi sve tu noć, jajcu. Možeš svake večeri da pomažeš i da mu plaćaš sa našim parama, znaš? Oj, jebem li mu lebarnik. A svoju rođenu ženu ne možeš da pomođeš. Zduše me, Bogdanka, to je ugrožavanje mojih muških prava. Ma nemoj, jeli? Jo, lenčugo jedna, digao si sve četiri u vis. I šta te briga, jel da? Samo zapovedaš. A Bogdanka treba da spusti sve četiri dole i da ti šeni, jel da? E, tako mačak više neće i ne može da bude. Jer znaš, jopre, ne može tako više da bude. A, ljudi, šta sam doživeo? Pored onolike kućerine, ja moram da se ranim u restoranu. I to samo zbog toga što ne možeš u rođenoj kući da gledaš na televiziji ono što ti hoćeš. Pa jeste, samo što zbog nas ne mogu da gledaju seriju. Yes. Pa daj jedna, pa ajde, džene, nego serija, pa serija, pa serija. Pa bre, to je baš tretiranje. Jeremija, to je strašno. Ajde, ljudi, ne preterujte. Richarde, sediš ti ovde? Pa, ja ne znam, mene Milutin zove da dođe ovde, ja dođe. Ja sam ga zvao, jer u ovoj našoj borbi treba nam i strani posmatrač. Pustite vi Richarde na miru, kakva borba i kakvi bakrači. Mm-hmm. Da ideš kući ti. Ko da ide kući? Pa i njega žena maltretira isto kao nas. Ko njega Živkica samo pazi i mazi. Jes. Dobro, bre, Richarde, možeš ti nekad ženi da se okreneš, da se predstaviš? Šta više? Yes. Yes, of course. Pa, jel može jedno piće za celu kafanu, Richarde? Yes. Vega, donesi ti to turu za celu kafanu, zove Richarde. Yes, on ne razume ni šta si rekao, kamoli turu. Lepo, yes, ja tako je nebe, yes, što će reći tura za celu kafanu. Nije rekao. Pa do ti sad kao tast možeš da pričaš šta hoćeš, a rekao je yes. Ja predlažem da ih lepo ignorišemo, promeniš kanal i bolit, praviš da ne kažem, da. Ljudi, a ja sam čitao da su jednoj ženi lopovi upali u kuću. I dok je gledala seriju, da su ju odneli sve iz kuće, čak i fotelju na kojoj je sedela. Jeste, to je moguće, ja u to verujem i možda ne. Pa ja sam imao sličan slučaj, doduše mene niko nije upao u kuću. Dolazim ja sa posla, kad vidim Bogdanka sela ispred televizora, ne trepće. Gledam šta je sad rekao, Bogdanka, alo, Bogdanka, ja sam. Mašem rukom ispred nje, ništa. Polijem je vodom, ništa. Počnem da šamaram ženu, ništa. Rekao, majko mila, šta li je sad, odem na telefon da pozovem hitnu pomoć. Onda spašavam ženu, kurda, je šlagirala šta je u pitanju. I taman da okrenem broj, kad krenuše reklame na televiziji i vidim Bogdanka, tap, trepno. Rekao, si živa ženo, malo je falilo da je dajem veštačko disanje usta na usta, ne daj Bože. Daj, izljubim, rekao, kad ona. Kaže, sklanjaj se, počinje druga serija. To je, ljudi, opasna stvar. Jeste to, netrepkanje, može da krene trombu nogu. Da. Dobro, ljudi, ajde, mi da se dogovorimo šta ćemo s tim našim ženama i s tim serijom. Šta da radimo? Pa ja, iskreno, ne znam, ja mislim... E, ljudi, ako ne prestanu da se bune, mi će da pooštrimo mere i gotovo. Tako je. Nema yes. Druge. Yes. Jako je, vidite da si i Richa slaže. Yes. Kad si ti presekao, to je onda u redu. Ajde, živjeli. Ajde, živjeli. Popite pa da donesem. Jeremija. Ne mogu da shvatim, da li je ovo normalno? Pitam, Jeremija, je li ovo normalno? Jeremija, je li tebe žena izbacila iz spavaće sobe? Ko kofer? Dođem kući ispred vrata, ćebe, jastuk, a vrata, škac, zaključ.
ključan. Pa isti slučaj. Jeli bre, pa šta ćete vi ovde sad? A kako šta, zbog kolegijalnosti? Kakve smo mi to kolege, bre? Pa kolege smo po izbacivanju i nas su izbacili spavači sobe sa sve trube. A vi kao uri mislite da naše žene ne prate modu? Vava, ja sam se sam smrzo, meni žena ni ćebe nije tela da. Evo, sam se još tresem, ne smem ni da jedan smiljuškom upotrefim oko, toliko mi se tresu ruke. Dosta, bre, ljudi, dosta! Nema više popuštanja, ovo moramo da izdržimo. Pa sad kad smo započeli, nema odustajanja. Mi ima da isteramo naša prava i gotovo. Tako je, tako je, ako sad popustimo, evo žene ima da nas se penju celoga života na glavu, zato smrt meksikanskim serijama! Smrt! Momči, dosta je bilo milom. Sad ćemo širom! Tako je, Jeremija! Pa to je normalno da mi ne možemo u rođenu kuću da uđemo normalno! Pa ja mu dođem samo ko kolateralna šteta. Ma čutite, ovom gazdu mnogo je teže nego na nas. Pa zašto je meni teže? Pa mi smo samo izbačeni, a vi ste degažirani. šta vam to znači? Šutnost! Šutnost, matko! Zamisli se. Jeremija! Tehno! Žene su se sve, koliko ih ima, zabarikadirale u tvoje kući. Ni tenk ne može se probije. Ma šta kaže, sve u mojoj kući. Momče, se čuli? Sad bar znamo gde nam je neprijatelj. Znamo. Ali smo opet jači. More, daj da se zagremo pred odlučujuću bitku. Ajde, gazda, daj još jednu turu. U to ime, živeli! Živeli! Kolege, ništa, jel? Kolege, biće ništa, jel? Ajde, iza! Ajde, daj kolegama, ajde! Daj kolega da popio! Ovo dođe ko pričest pred kosovsku bitku. Tako je, papaj! Ovo ima da bude žešća bitka, ima sve da puca! E, pa! Kad se gine, ajde, malo da se opustimo pred kada! Gine se! Ja ovom kolega ove nikad ne plaćam! E, kako vam se zove orkestar? Sve se dičem što na babu liči. O, dugačko ime, pa se lako pamti. Hajde, zaspirajte nešto veselo. Kad se gine, nek se gine. Izvinite, tu pesmu ne znam. Ne vam se prati lodi. Hajde, svirajte. Stop, ljudi, stop. Stani. Pa vi ne znate da svirate. Koje mi ne znam svirati? Nemoj da vređaš. No, pojma nemate, pojma nemate. Ajde da proverimo. Ajde sviraj nešto. Odlično. Ajde ti. Fenomenalno. Daj, molim te, ti. Pa tako. Jel vidite da znate da svirate? Pa jesam ti rekao da znamo da sviramo. Dobro, ajde sad svi zajedno. Ajde. Ajde. Kako bre, majko mu, kad svirate pojedinačno, vi znate, a kad svirate zajedno, pojma nemate. Pa šta da ti kažemo, gazda, ubije nas ovo privatizacija. Kakve veze vi imate sa privatizacijom? Imamo, imamo, kako da nemamo? Jer su ovi od ozgo naredili sve da se privatizuje. E, pa i mi smo morali. Ma kakve vi veze imate s privatizacijom? Svako je kupio donice za svoj instrument. Jer sada svako samo misli u sebe kako će da svira. Dobro, pusti mene da se razjasni. Evo ovako se to radi. Braćo deoničari. Da li se vi slažete i da li bi vama odgovaralo da sve te deonice prodate meni i ja da postanem glavni ovaj DDR deoničar? A? Odgovaralo bi, kako da ne. E, a šta treba ja da uradim da bi postao šef? E, koliko puta ćeš da daš pare, toliko puta ćeš da bude šef. Koliko puta platim, koliko puta, pa sam vam rekao, ljudi, pa ne da svi učane traže pare. Ljudi, mi moramo da se dogovorimo i da zauzemo taktiku i stav. Kako da razorimo to žensko-šovinističko gnezdo u moje kući? Tako je, Jeremija! Tako je, sine! Tu! Stavi! Ajde, žena, otvarajte vrata! Bolje vam je i to nego da dođemo unutra, da krenemo da vas zarobljavamo! Ako smiješ! Lele, izgleda si one naoružane. Pa šta, ako smo naoružane, mi smo jak, jeste. Ja bih volao da znam ko je moj neprijatelj. Možda se i nagodimo. Polako, Betko, ne možemo svaki svog neprijatelja. Mi moramo džutore. Jeli, hoćete vi nas da pustite?
E to me ograniče, to me naročito nervira. Ja bih volao da imam precizne podatke, pa da mogu da znam kako da se pripremim. Dobre! Da krenemo mi oči ili ne? Nema gledanja serije, nema povratka u kuću. Neće moći, drage gospođe! Mi se borimo za to da muško bude muško, žensko bude žensko. Da se zna ko je glava kuće, a ko je obična domaćica. Mi se borimo za iskonska prava! Od kako je sveta i veka. Za to! Pa si to ti tamo, Petko? Pa ja sam samo u prolazu. Ako ti ja dođem, boga mi će gadno da se provedeš, znaš? Nisam ja tebe izabrao za neprijatelja. Daj, dodelite mi neku drugu za neprijatelja. Draginju nikako ne mogu. Je spreman taj barba? Spreman! Laži unutra, a vi, muzika, trubači, svirajte marš! Marš! Gde se bre ovo nalazimo? Opet napolje. Kako bre napolje bre? Pa trebali smo napolje, dođemo unutra, mi opet napolje. Ja nemam pojma kako smo to izveli. Ali vidiš da smo izveli nekada. Čekaj bre, ko je bre zadužen za kočenje? Niko. Ma ko je planirao da koče? Mi smo mislili kad... Lati se bre za vrata. Ovo je za vrata. Mi smo planirali kad udarimo ta vrata da će vrata da zbrikoče. Pa šta sada radimo? Ništa, ajte, idemo da... A najbolje da odemo bre do Jeremiju da ga pitamo za sada. Koga pitamo? Jeremiju bre pitam. Predsednik. Trši se onda! Ajde, idemo do mene. A trši se bre! Alo! Momci! Ajde, otvarajte kad ste već unutra, ću da vidim ove zarobljenice, da razgovaram s njima. Ajde, ajde. Pa evo smo ovde! Ovde, da ništa unutra. Pa po zakonu verovatnoće, ako smo ovde, ne možemo budemo unutra. Sad ćete da vidite svoga boga. Čini, čini! Pazi, pazi! Čini još je ovdje! Šta je? Ja! Ej, ljudi! Nadmudrile su nas. Pa, bar da se utešimo što imamo pametne žene. Što? Ma, ko bi rekao? Ja ću moju draginju od sad da poštujem više. Slušaj, Jeremija, ovako realno gledano, pa nisu naše žene toliko laš. Nemu neku manu. Dobro to što vole da gledaju meksikanske serije, to je i moja voli Bogdanka da gleda. To je jedina mana. Sve ostalo su joj vrline. Ma, neke, ali moja ima i po neku manu više. Taj vre, ljudi, vi hoćete da bude po njihovom. Znaš li, Jeremije, da je naučno da je opsednutost serijama neka vrsta bolesti? Ko droga, kleptomanija, pušenje. Znaš da škodi, a ne možda živiš bez toga. Jeste, bre, ćao. To je bolest koje one nisu svesne. Zato moramo budemo malo obazriviji prema njima. Eto, dođe ono kad si mesečar, pa kad ono šeta po krovu, ne smeš da ga budiš, hoće da padne od krova. Pula si našao primer. Bitka jeste izgubljena, ali ne i rat. Ja sam uvijek bio za ono, ako ne možeš da ih pobediš, tim se onda pridružiš. Znači, napute bojno polje. Podlažite ko Vuk Branković. A mene ostavljate kao cara Lazara na Kosovu da ja poginem. Hvala vam, gospodo, prijatelji. Hvala i tebi, sine Brute. Dobro, Čale, ne preteruj sad. Kako da vam kažem, pa mene neke lepe i stvarno nežne uspomene vežu za tu Bogdanku. Kako da se naljutim na tu ženu? Jeste da sam teo da se udavim zbog nje. Ali realno gledano, pa ja nisam bio neka cvećka. Pa ajde, ispričaj, ispričaj. Kako smo se upoznali? Ne. Pa odavno je to bilo. Sad ne smijem da se seća koliko je odavno, ali odavno. Ono je bio neki kulturno-umetnički program u Lipsoticu. Lipsotinački slavuj. To ti dođe kao ono letni glas, ko sad ove Eurovizije, Eurosongovi raznorazni. Ja se prijavim, znam da će Bogdanka tamo da bude prisutna, i prijavim pesmu, pošto je onako, amaterski volim da pevam, u to vreme, i prijavim meksikansku pesmu, ono, kukurukuku, paloma, ajajajajaja, i pošto ja znam da moja Bogdanka voli sve što je meksikansko, ja baš tu pesmu povolim. Čekam red, kad će da dođe tamo manifestacija, gužba, kulturno-umetnički program, svi muzikanti, sve, razglas original. Krećem ja sa pesmom, kukurukuku, ajde uzijem ono mikrofon čavolicu,
neko moderno sa kabal. Nije to ko sad u ovo vreme, ovo gram parade, pa ima oni bežići, pa se šetaju na tamo. Ne, nego mikrofon će, držim ga sa tri prsta, onako ruke mi se znile, i krenem sa pesmu. Kukurukuku, i sad sam uzeo vazduh za to kukurukuku i teram ja, teram, mislim, sad ću da oduševim žiri, kukuruku. Opa, reko, ode vazduh kompletno na kukuruku. Vidim ja da od po malomu neće da bude ništa. I taman, gotovo, poče da se davim. Izlaze mi svitlaci na oči, iskokolio sam, rekao, ma ko šiša Bogdanko, ovde pita život, evo se vadim, vataj vazduh. I taman uzima vazduh, onako, kako sam uzao vazduh, tako utrso, ono, mikrofon će direktno ugrkljen kod mene. I on, direktno gde? Majke, da se zadavim momentalno. Rekao, šta, rekao, ljudi spašavajte, ali ne mogu da kažem, samo izlaze neki krici, ali ništa se ne razume. Sa sve strane nešto izlaze iz mene. Rekao, da dajte me, ljudi, to se mislim u podsvet. Skočiše na mene ovaj boger monikaš, on je bio ko najpris. Ja mislim da se uplašio za mene. On kupio nov mikrofon pa se uplašio za mikrofon. Poslije sam to skapirao. Skoči, ovaj me drži za noge, dan za ruke. Kaže, vadi ga, vadi ga, vadi ga, vadi ga, brate, misli se. Inače, gotovo gušik se. Ne bre, niko. I onda on, pametnjaković, došao do zaključak. Ne znam ljudi, u stvari, Bogetov mikrofon, nego ovaj Čeda Motka, čiji bio razglas. On kaže, ljudi, ja koliko vidimo da je lakše da ga mi gurnemo unutra, pa da čekamo da izađe prirodnim putem. Ja, on rekao da je ovaj normalno da ga prohutam, pa da čeka da me plagnera. Pa joj! Rekao, ne, ne, i tu Bog je ponovo skoči, ne, broj, ljudi, da li ste normalni? Koji će posle da peva na taj mikrofon? Ne, tu nekako me. I tu se nekako ko spasi. Vadi od tuda do luda i krenuše... Po principu, deda za repu, baba za dedu, op, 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 izlediše, mikrofon pade, ode na binu, ja padam na drugu stranu, ba, momentalno, ja se dajmo nisko čili na mikrofon. Gleda Bogi u njega, udara ga, ima odličan razglas, perfektan razglas, možeš da pevaš na njega, toki eho ima da odeš u WC, kad se vratiš ti još pevaš, samo nastavi. Udara u njega, jedan, kaže, dobro je, kaže, ništa mu nije, ništa mu, ma ja nisam dobro, zapomažem od ovu dam, šta je s mene, mu niko bre, ja sam gledam svi oko ovom mikrofon sam kupio, skup neki mikrofon, da da bi, Bog je zadovoljan pošto radi, radi, neko ljudi, ja ne radim, ma jome, niko me ne sluša. I na kraju, iz publike dotrča Bogdanka, pade mi na grudi, kao, dobro li si, veštačko disanje usta na usta, srce na srce, i kako se tu spismo, tebe da nas pominjem godine, koliko već ima, mi se ne razdvajamo. Boga mi, vrlo zanimljiva priča. Jeste. Se zaboravi zbog tamo neke serije. Čekajte ljudi, a prenos utakmica, a skupština? Momci! Kažite, Dragička. Dragička. Šta je bilo, bre? Dok ste vi ovde lečili rana, ja sam pregovarao. I? Šta je bilo? Postigao sam kompromis. Kakav kompromis? Pa tako, ona će malo da popuste i mi će malo da popustimo. Ja neću ništa popuštati. Dobro, Jereme, nemoj da si toliko zadržan. Daj da čujemo šta je donao deda Mile. Kaži deda Mile. Evo, kompromis je ovo. Mi ćemo prestati da gledamo fuzbalske utakmice. Nemoj sad da... Čekaj, molim te, dok traje serija, jel? A one će prestati da gledaju reklame, također dok traje serija, jel? Da bi mi mogli da iskoristimo to vreme, jel? Da bi, kod nas reklame traju koliko voliš, jel? Mogli bi da radimo šta hoćemo, mogli bi čak i da večeramo. Ja te ništa ne razumem. Ništa, ja sam te pitan. Čekaj, ti ne znam, ne znam. Šta ne razumeš? Pa pušti. Kako ne razumeš? Pazi ovako, žene će gledati seriju Neto. Neto? Samo seriju, da. Samo seriju, da. Dobro. Razumem. A ovaj, mi ćemo, kad dođu reklame, jeli, iskoristiti to vreme i možemo da gledamo šta hoćemo, može čak i da večeramo. Pa, slušaj, Petko, da ti kažem, Jeremija, meni je ovaj kompromis dosta kompromis. Pa da, ja se slažem. Ali ja predlažem dva televizora, pa svako ne gleda ko što hoće. Ja moram da kupim onda pet televizora. Pa kupi pet, otvori se malo. I ja mislim da je da nazdravimo za ovaj kompromis. Pa i može, ajde da ime živim. E, čekaj, ovo zaslužuje nešto žestoko. Evo ga ovo. Muzika. Evo ga ovo što ne plaće. Čekaj, ja sam glavni deoničar za ovo društvo, za ovu muzičku ekipu i ja ću sada krenem da se dogovaram ovako.
Dragi moj deoničar, može ovako da uzmete moje deonice koje ću vam ja udariti drvno? Jel može ovo? Aaaa, drži! U redu! Fala, drži! Fala ga!